Ja sam Živko Buđelan i ovo je moja dogma. Pa, cela ta ideja i naum da postanem bartender je krenula još odavno kad sam shvatio da volim da radim s ljudima. Međutim, kad me je drugar Miki odveo u prvi koktel bar beogradski iz tog modernog doba beogradskog ugostiteljstva Bena Kibu, tu sam onako video tu magiju i te mehuriće koji se dešavaju u koktel baru i ceo taj neki pristup i cela ta igra između bartendera i gostiju. To je bio onako ključni trenutak i varnica da postanem bartender. Bicikla se pojavila kao prevozno sredstvo i kao deo terapije kod mene, jer jednostavno sve te stvari koje se dešavaju u baru i sav taj sadržaj koji neki ti prikupiš, negde je potrebno da ga recikliraš i da bukvalno napraviš neko vreme da to procesuiraš. Neki proces je tu potreban da se to sve stvari. Bicikla je super prevoz jer jednostavno sporo se krećeš i imaš vremena da u nekoj repeticiji kroz to okretanje pedala to kao da se dešava i u glavi, nekako se vari sve to što si ovako skupio, a pritom avanturista sam i volim da putujem, negde sam spojio te dve neke, da kažeš, strasti i pasije u jedno. Što se tiče nekih destinacija i zemalja koje sam prošao biciklom i obišao biciklom, uglavnom je to bila Evropa. Međutim, možda najatraktivnije od svega što sam obišao biciklom je Island. Dovoljno zanimljiva destinacija po meni ovako samo kad kažeš Island, a naročito biciklom i s obzirom da je to bilo u sklopu jednog projekta pospešivanja reciklaže, da bude još kao napornije i atraktivnije, gradskom biciklom sam išao do Islanda. Do Islanda sve te zemlje koje sam prošao su bile kao onako uvertira, a Island je bio baš onako trešnjica na kraju tog putovanja. Pa zanat bartendera, kao i mnogi zanati, se ne uči u učionici, već se uči u radionici. Tako da bilo bi zgodno da ako već dobiju neku varnicu vezano za posao i stvarno požele da se bave tim poslom, krenu da to uče u nekom od barova. I da to znanje koje dobijaju teoretsko bude nekako paralelno sa iskustvom koje je mnogo bitno u ovom našem poslu. Savet za neke bartendere mlade koji dolaze, nama u bar kulturi je ovo već 6. generacija bartendera koju ovako pratimo, bukvalno. I nekako poslednje generacije se dosta razlikuju, vidi se neka promena, vidi se da dolaze neki klinci koji nemaju više strpljenja da trpe spor proces učenja zanata, već bi onako sveli, pošto im je verovatno mnogo toga dostupno kroz tehnologiju, naročito znanje danas nikad jeftinije kroz neki dupli klik ili jedan klik. A međutim, ono što je problem u svemu tome, naš zanat se mnogo vezuje za iskustvo. I iskustvo ne možeš nikako da kompresuješ i da dobiješ instant, već jednostavno moraš da budeš i da provodiš vreme u baru kroz razne situacije, neke koje budno oko tvog majstora koji te prati, to sve onako sagledava i daje ti neke savete. Moj savet tim mladim ljudima je, ako budu poželjeli da se bave ovim zanatom, da budu strpljivi, da budu vredni i da slušaju svog mentora.
Pa ne bi to moglo staviti u neke bazične veštine. Možda najosnovnije na početku priče kako sam ja poželao da se bavim ovim zanatom. Ja mislim da je najbitnije da u ovom poslu, jednako zanatu, da voliš ljude i da imaš onako otvoreno srce za ljude i da imaš strpljenja za ljude, da možeš da sve te neke njihove želje ili strasti nekako ili smiriš ili im daš ono što im treba. To je onako najosnovnije. Ljudi koji ne vole druge ljude ili im je teško da rade sa ljudima, ne trebaju da budu u ovom poslu. Druge neke veštine koje se tu javljaju su definitivno tehnika koju ti učiš kroz obitovanje u baru i nadgledanje svog mentora i mnogi neke ta neka znanja, a možda i najbitnije to rešavanje nekih situacija koje se jako vezuju za psihologiju. Ali osnova svega toga je definitivno da voliš da radiš ljudima i da voliš da budeš u službi njihovoj da im bude dobro. Kako sam stariji i što sam duže u poslu, nekako shvatam da svi ti neki eksperimenti su manje bitni od onoga da ti dovedeš do savršenstva recepture koje su klasika i koje postoje već dugi niz godina. Mislim da bartenderi, ja sam 16 godina u poslu, ali to i dalje nije dovoljno, još uvek mnogo toga učim kroz bar i kroz pravljenje pića. Mislim da bartenderi, mladi koji kreću, i tu uključujem i sebe, trebaju da dovedu do savršenstva neke klasične recepture koje imaju 2 do 3 sastojka da bi napravili korak više i počeli da smišljaju neke svoje recepture ili sa nekim svojim pečatom. Pa sad dalje najstariji bartender, to ne znam koji je aktivan, ali je jako star, vrlo moguće da spada među najstarijima. Pre 5 godina sam bio u Tokiju i upoznao sam gospodina Uedu, Kazuo Ueda, njegovo ime i prezime. On je tada imao 75 godina. Međutim, prošle godine smo bili u Tokiju i dobili smo priliku da upoznamo gospodina Morija koji ima preko 80 godina i još uvek je aktivan u baru i jako zanimljivo iskustvo. Ti vidiš čoveka koji je poslednjih 4-5 decenija sigurnih proveo u baru, gde nije bio u službi menadžera ili vlasnika, već je aktivno pravio pića i posluživao ljude i shvatiš kad vidiš tog čoveka da posle toliko godina on u toj oblasti jednostavno postoji. Van toga, ja ne znam šta bi se desilo da mu neko oduzme mogućnost da radi u baru. Znači, toliko se saživeo s barom i svo njegovo delovanje je tu, u tom baru. Jako interesantno. Jedan jako dobar bartender je to definisao kad su ga pitali koji je omiljeni koktel koji voliš da napraviš. On je rekao onaj koji se uklapa u situaciju i osobu koja ga naručuje. Nemam neki omiljeni koktel, stvarno imam 10-ak nekih koktela koje volim da pravim i uglavnom su to u posljednje vreme klasici koji su onako sa 2-3 sastojka, gde je potrebno dosta osjećaja za balans, ali definitivno mi je ukrao bi taj model onaj koji odgovara situaciji i osobi. Mislim da je to ovako baš ozbiljna veština barmenska da proceniš koji koktel odgovara kojoj situaciji i kojoj osobi. Mislim da bi moja dogma definitivno trebala da bude da šta god da radiš, stvar koja se ne dovodi u pitanje, da šta god da radiš posadiš dobro seme i da kreneš onako sa dobrim mislima u bilo koji projekat, u bilo koji odnos, u bilo koju neku akciju, malu ili veliku,
posadi dobro seme, jednako kreni s dobrim mislima. Za dogmu sam saznao tako što prijatelji koji se bave da ova tečnost bude u ovoj flaši i da ima dušu i da dobije život su iz istog grada odakle ja potičem. Tako da posljednjih nekoliko godina pratimo jedni drugi i pratimo njihov rad i nekako kako je cela priča rasla, tako sam ja bio upoznat sve više i više sa dešavanjem oko dogme. Omiljeno pivo, s obzirom da nisam neki baš, ne bi mogao se pohvalim da sam neki ozbiljan pivopija, ali kad tako vozim biciklu i kad me onako napadne žeđ, znam da popijem pivo, da utolim žeđ. Negde sam više ka nekim klasičnim stvarima, pa tako da bi od omiljenog piva dogme izabrao Svetionik, koji mi je onako najprijemčljiviji za moja nepca.